Ja sam prezadovoljan ovaj organizacijom. Prvo, prezadovoljan sam vremenom koji nas za sada služi. Znate da smo odložili manifestaciju preprošle nedelje zbog vremenskih prilika i neprilika. Ovo je sad super vreme, očekujemo goste, dolaze iz Bugarske. Imamo ovaj puno izlagača, imamo dosta ovih takmičara i sve u svemu ja sam prezadovoljan. Evo, čuli sam maločas gradonačelnika, kaže da je prostor jako dobar, da će ovo biti tradicija. Sve sad zavisi i od vas i od lokalne samouprave, se još bolje uredi ovaj prostor. Tako je, plan je, znači dogovor je između mesne zajednice i lokalne samouprave da se ovaj prostor oplemeni, da se sredi i da se na ovoj lokaciji napravi jedno velike izletište koje će biti namenjeno i selu i gradu, gde ćemo svi moći da uživamo. Danas ste obezbedili struju preko agregata, ali postoji drugo rešenje za u buduće? Naravno, mi smo isto aplicirali preko direkcije da nam se dovede struja. To ćemo najverovatnije sledeće godine da dobijemo. Ove godine to nije moglo tehnički da se izvede, ali nadamo sledeće godine da će to da bude urađeno.